moramo nešto da dodamo. Ako nam zatreba, ako nam zahvali, tu će da bude. Tako. Smo spremne nas dve? Da. Da. Ja sad ne znam, hoćemo da pravimo tortu sa čokoladom i jagodama ili neku drugu? Šta bi ti da praviš? Ja više volim jagode. I ja više volim jagode, onda dogovoreno. Imamo plan. Da. Okej. Krenut ćemo od kora. Hoćemo ovde. Ja, čekaj, pa ti nisi rekla kako se zoveš uopšte. Ko si ti? Kako si dospjela ovde? Ja sam mislila sama treba da pravim ove kolače i odjedno mi se desilo ovo slatko stvorenje i ja sad... Tek sad sam shvatila da je uopšte ne znam... Dođi, dođi, daj mi ruku. Kako si dospjela ovde? Ko si ti? Ja. Ti? Ja. Ti? Ja sam Mija. Ti si Mija? Da. Čula sam za tebe. Ti si Mija ona što super peva i zna jiu-jitsu i sve to. Da, da. Sad mi je jasno. Pa ništa, Mija koja super peva i zna jiu-jitsu i ostale stvari, hoće da mi pomogne da napravim ovaj kolač, pošto si u svemu super, možda ćeš i to uspeti. Može. Ja baš ti hvala. Nema na čemu. A ko će posle da jede? Ja i ti. O, sad smo drugarice, dobro. A kako se ti beše Mija prezivaš? Vujović. Vujović, opa, odakle si? Iz Podgorice. Iz Podgorice, lepo tamo. Da. A šta ima? Puno stvari. Ima kornjača. Nisi baš sigurna li ima kornjača? Nisam. A slonova? Ne. A lepih devojčica? Da. Izgleda ima mnogo lepih devojčica. Izgleda će mama i tata da imaju puno posla sa tobom. Kako smo krenuli. Ajmo ovako, ćemo prvo da pravimo kolač, pa ćemo onda svašta još nešto da pokažemo svima. Ovde pravimo čokoladnu tortu koja ima čokolade kore, čokoladni fil i puno jagoda, jer Mija Vujović tako voli. Ako ona voli, naša deca ako vole, onda ćemo tako i da pravimo. Mija, ovako, ja ti dodajem, ti stavljaš, može? Da. Ja kažem, ti ponavljaš, može? Dve šolje šećera u prahu. Ti ponavljaš. Dve šolje šećera u prahu. I stavljaš tamo. Evo tu. Zatim, prvo suvi sastojci, idu za kore. Jedna i po šolja brašna. Jedna i po šolja brašna. Stavi. Tako, stavi tamo. Onda, 3/4 šolje kakao. Kakaoa. 3/4 šolje kaka. Tako je. Stavi, prebaci. A vi pišite, imate dovoljno vremena sada. Zatim, pola praška za pecivo. Zatim, pola praška sa sečenom. Sa sve zatim, ona i zarez prekopira. Bravo, bravo, Mija. Mora da dobro ti idu pesmice da ih učiš na pamet, jel da? Da. Kad tako dobro ponavljaš, vidim. Zatim, ovde imamo pola kašičice sode bikarbone. Zatim, ovde imamo pola kašičice sode bikarbone. Toga, nečega. Šta god bila ta soda. I ovde imamo malo soli. I ovde imamo malo soli. Vidi, pošto me tako dobro kopiraš i skidaš intonaciju i sve, ja kad ne budem mogla da radim, kad budem nešto bolesna, hoćeš molim te da dođeš umjesto mene? Da. Odlično ti ide, hvala. Puno. A mogu da pozovem Jana pa da vas dvoje zajedno tu mešetarite? Da, da. Može. Evo ovako. Sada ćeš to malo da promešaš, može? Da. Tako, mešaj, mešaj, mešaj. A onda u ovoj drugoj čini... U nju ćemo stavljati vlažne sastojke. To sad daš meni. Hvala ti. To si odlično uradila. Da vidimo drugi deo. Opet ista stvar. Može? Da. Jedna šolja mlijeka. Jedna šolja mlijeka. Tako. To nije bila sigura će mlijeka ili mlijeka. Mlijeka. Ma mlijeka. Tako je. Stavi sa strane. Pola šolje ulja. Pola šolje ulja. Tako. Dva cela jajca. Dva cela jajca. Sad nije sigurno da se beše da srpskom kažu jajca, a u Crnoj Gori jaje ili to nešto drugo. I ovdje imamo šolju vrele vode. I ovdje imamo šolju vrele vode. Pa ona je super imitatorka. Ej, znaš što smo zaboravile? Dve kašike vanila ekstrakta. Dve kašike vanile ekstrakta. Ekstres. To, to. E, i sada ćemo to opet da promješamo, samo da nađemo žicu neku kojom ćemo da mešamo. Moja Mija, sve su mi uzeli, vidiš ti to? Vidim. Vidiš kako ja moram da radim ovde, a nemam uslove za rad. Izvoli, sada to mučkaš, mučkaš, mučkaš. Tako.
I pošto smo sada ovde pripremile i vlažne sastojke i ove suve, sve ćemo to spojiti i onda ćemo staviti u dva pleha da se peče, jer nam trebaju dve kore, ili ćemo sve staviti u jedan pleh veći, pa ćemo onda preseći kada se ispeče. Ali mnogo je lakše ovako. I nije pleh baš veliki, da znate, to su oni malo manji. Je li u redu, gospođice Mija? Da. E sad, dok ja ovo ovde pravim i sjedinjam, ja tebe nešto da ispitam malo. Da. Kako je tebi u životu ovako? Jesi okej? Da. Jesi? Da. Što voliš da radiš? Da pjevam. Ma nije valjda. Ja sam čula da si ti bila po nekim festivalima, ali ja sam mislim da mene to lažu. Pa nije. Stvarno si bila? Da. Tri. Na tri si festivala bila? Da. I šta si radila tamo? Pjevala. S... Mama. Šta je to? Čarapica. Kakva čarapica? Tetkom. Šta je to? Pjesma. To si ti? Da. To si stvarno ti? Da. Izgleda je u pravu, ja sam mislila da laže. A da čujem kako pevaš? Neka ljubav rijetka, niko se ne voli, voli kao tetka. To je pesma posveđena tetkama. Da. Ja sam nekome tetka. Ima jedna Mina koja živi sada daleko u Italiji, ima jedan Luka koji živi ovde u Beogradu. Ja sam njima tetka i ja ih mnogo volim. I mnogo mi se sviđa ta tvoja pesma, zapravo. Hvala. Hvala, imaš ti tetku? Imam. A mogu da ti izvrti malo? Šta? Šta? Tako lepo pevaš da napravim ovo. Maga, sa Mijom se nije šaliti, zato što zna i džiu-džicu, ali to ću vam pokazati nešto kasnije. Ajde, prvo završimo ovaj koleč, neće nam nikad biti gotov, čoveče. Ovako. I sada, ti ovako, ja ću da držim, a ti uzmi kašiku i onda pomalo mi sipaš to unutra, može? Tada sipam. Ovo tu ovako. Ovo unutra. E, to. Tako, ja ti ovako držim, ti uzmeš ovu kašiku, presipaš, a ja mutim, može? Evo ga. Sve. E, to. Bravo. E, sad ti meni Mija kaži, a jesi ti dobila sa tom pesmom nagradu ili sa nekom drugom? Sa nekom drugom, ali dobila sam i sa sve tri pesme nagrade. Čekaj, ti imaš tri pesme? Da. Pa koliko imaš godina? Sedam. Pa ja imam 47, pa nemam tri pesme. Kako to može? Pa može tako što ti ne ideš u hor. Ne idem, to je tačno. A i ne znam baš da pevam i to je tačno. A u koji ti hor ideš? Zvijezdice. Zvijezdice. Zvijezdice ili zvijezdice? Zvijezdice. Mnogo su slatke te zvijezdice, jel da? Da. Hoćemo da ih pozdravimo sve? Da. Hajde ovako, gledaš u onu kameru tamo i pozdrav sve drugare u zvijezdicama. Pa kažeš im čao ili nešto što god hoćeš. Sve vas pozdravljam. Ćao drugari u zvijezdicama. Ja, znaš što ti je sad fora? Pošto se ova emisija gleda i u Crnoj Gori, i u Srbiji, i u Makedoniji, i u Bosni i Hercegovini, a onda još putem YouTube i drugih nekih kanala širom sveta, ti ćeš sada biti svetski poznata faca. I pevačica. Jel ti to hoćeš da budeš pevačica u životu? Da, hoću. Stvarno hoćeš? Da. Pa što je prava, prava? Da, da. I šta ćemo onda, kad ti budeš ta neka zvezda, imaš velike nastupe i koncerte, ćeš ti mene da pustiš da ja dođem tamo da te gledam i da kažeš da me poznaješ? Da, zašto ne? Neću da me zaboraviš? Neću. A ćeš dobiti kartu u prvom redu? Ne znam. Ja ne dajem karte. To ću morati da zaslužim malo više izgleda. Ajmo da prebacimo ovde pola. Tako. I tu pola. I tu pola. Odlično. A ništa, ja ću da ti pravim kolače onda, može tako. Ti meni pevaš, ja tebi pravim kolače. Je li to fair? Ne. Kako nije? Ja ću da radim jedno i drugo. Jedno i drugo ćeš ti da radiš. Pa što ću ja onda da radim? Neće biti za mene posla. Pa ti ćeš raditi sa mnom. Mogu da ti budem pomoćnik? Da. Malo sam se ušlihtala, proći će izgleda. E sad ovako. Ovde ćemo da stavimo u rernu da se peče na 180 stepeni. Ove dve kore mogu i zajedno da idu. I sad, ako si gledala, a verujem da jesi. Jedan. Si probala ono da napraviš? Samo nemoj kod mame, kod kuće ubit će me ako budeš to radila. Nogom. Ajde. Možeš i od napred, možeš i ovako s ove strane, pošto si malo niža jer si mala još. Slobodno, najjače.
Može, može. Najjače što možeš. Ajmo zajedno. 3, 4. Opa, eto. Deco, ne pokušavajte stvarno ovo kod kuće i Mina mama me popreko gleda, tako da... A ti tu mama uopšte? Da. Jesi, pa vidi da me popreko gleda neka žena, pa pretpostavljam da je to tvoja mama, čim me tako gleda. Hm? Koja, pokaži mi koja je ovde. Ova. Ova lepa? Da. Kako se zove ova mama ovde? Nastasija. Nastasija? Ušto ima lepo ime, samo se okrenje ovako da ovo. E, to ti je sad bitan savjet da ti dam. Kada god si tako negde u emisiji, onda gledaš, ne gledaš u kamere nikada, ali se okreneš ovako da budeš otvorena prema kamerama da bi te videli tako celu. Okej? Da. Da. Mama Nastasija, je li ona pevačica? Ne. Pa zna da peva? Pa ne. Pa kako onda ti znaš da pevaš ako mama ne zna? Pa... A tata zna da peva? Ne. A baka? Da. A, baka Sanja ili druga baka? Druga baka. A druga baka? A šta zna baka Sanja? Baka Sanja... ne znam šta zna. Ubićena. A baba i crta i pjeva, sve zna. A baba i crta i pjeva? Zna dosta stvari. Zna dosta stvari, pa šta na primjer? Pa na primjer zna da slika. Jel zna da slika? Znam ja da zna, vidjela sam neke slike. Zna lijepo da slika. Zna, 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 da. Nasti, evo, Mija nam je ovdje stvarno jedna zvezdica postala, ona tako voli da peva, pa vi onda njoj sad morate da ugodite i da je vodite da sve te stvari. Šta ćete? Tako je, pratimo je. Pratite je. I stvarno je bila na festivalima? Bila, na 3 festivala. Na 3. I gdje je dobila prvu nagradu? U Novom Travniku, na festivalu Dok teče Lašva. To je bio njen prvi nastup u životu. I ona prvi nagrada. Odlazak na binu, prvi i pobjedila. Tako da nam je to najznačajnija nagrada. Posle toga je bila na festivalu Naša radost u Podgorici i tu je bila u nekoliko nagrađenih. Dobila je nagradu za najbolji scenski nastup. I sada je bila nedavno, prije možda 15 dana u Rožajama na Zlatnoj pahulji, gdje je njena pjesma osvojila 3. nagradu za kompoziciju. Uf, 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 ja ovdje mogu da zapamtim što si ti sve uradila. Kad mogu da prođem? I što vam je sljedeće? Sljedeće, pa ne znam, čekam. Da, snimamo, da, ide i na balet. Čula sam. I na jiu-jitsu. I na jiu-jitsu. Snimamo spot za Čarapice. Čarapice, to je pesmica. I vidjet ćemo hoćemo li dobiti još neku pjesmu. Neku pesmicu. Ja sam čula da tebi Sergej Četković pravio pesmicu, ali to tačno? Da. Ja moja, a ti, hoćeš ti njega da prevaziđeš onda? Što god to značilo? Pa ja ne znam što to znači. Znam, zato i kažem. A da budeš još veća zvezda od njega? Ne. Ne. Sad će malo... Pozdravljam mojčika Sergeja sada. E, a Kati ćeš vam pokazati nešto malo od baleta, a ajmo da završimo sada ovdje kolačamo do kraja. Hoćemo li? Ajmo, neću se sam ispeći. Dobro kaže, dete, neću se sam ispeći. Tačno. Čekaj, ali ko tebi pravi ove kolače? Inače, ne ove, ali bilo koje. Inače. Inače. Tata, mama, baba. Svi? Da. Skoro pa svi. Skoro pa svi, bravo. E sad ovako, ovdje ćemo staviti maslac. Imamo jedan ceo maslac, dakle neki 250 grama. I ovo smo umutili, sobne temperature, a onda ćemo staviti i čokoladu. Jel ti voliš čokoladu? Da. Inače, pošto moj Jan, mlađi sin, i Mija se znaju. I onda, kada je bila pesma za izbor Eurovizije, i sad Jan sve to prati što Mija radi kako peva i nastupe. I onda kad je bila pesma za izbor, on gleda sve te nastupe i sve to njemu onako dosadno. Čeka, čeka. Rekao, ja najmo na spavanje. Ne, ne, sad će mi jedan nastup. Tako da očekujemo te jednog dana na izboru za pesmu Eurovizije. Može? Može. Dobro. Sad ćemo da mutimo ovo sve zajedno, a ti, molim te, dodaj ovdje malo vanile. Onaj čuveni ekstrakt vanile. Sad. Sad. 3, 4, sad. To. Evo. I ovdje imamo 2 šolje šećera u prahu. Ali ljudi, 2 šolje šećera u prahu. No, ovu čokoladu i sve to meni je previše. Stavi pola, jel da? Pola. Mislim da nam je dosta. Da. Da. Šećer nije zdrav. Tako je. Bravo. Eto, dosta nam je to. Više nego dosta. Tako da menjamo recept ovdje u hodu. Evo ga. Opa. I sad smo umutili. To nam je fil. Gotov. Ovdje imamo sa strane jagodice i sad sve elemente imamo gotove da možemo da spajamo našu tortu. Hoćemo li? Da. Da. Ovako, tu nam je jedna kora. Onda ovdje nam je druga kora koja će ići na vrh. Ovdje nam je ovaj fil. Opa. I ovdje su nam jagodice koje mi volimo. Da. Skoro kao čarapice. Da. Kao jedna pesmica Mina. Da.
Ovako. Dogovorili smo se da ja njoj dam celu tortu ako ona meni otpeva pesmicu. Ako ne otpevaš, nemaš tortu. Sad je opijeme. Pa sad! Tako ti je došlo. Ja ovo stavim film, a ti meni pevaš. Cijelu pjesmu. Pa ne moraš cijelu, može refren. Znaš što ono refren, srednji deo. Da se sjetim. Aj ti se sjeti. Sjeti se pa dođu ovde ispred. Hoćeš? Ili hoćeš da idem s tobom? Kako hoćeš? Pa prvo ću da se sjetim. Aj prvo se sjeti. Može. Taman da ja nafilujem ovde ovu čokoladu. Ovako. I... Idi kod mame, slobodno. E, sjetila sam se. E, jesi. Ajde. Ovako tu, ovde, ovde, ovde. E, tako, gledaš prema tamo, gledaj gde god hoćeš. Ko mi krade sokne moje, kad u paru ne postoje, kad u paru ne postoje. Ko mi krade čarapice, zbog kog nosim različite, različite. Kraj refrena. Kraj refrena. Slatka je. Kada je završila, kaže, kraj refrena. Čekaj, jesi saznala na kraju ko tebi krade te čarapice? Pa, meni se čini da si mi ti ukrala. Pa ja sam jednu. Pa onda hoćeš li mi vratiti? Imam nešto samo da odem da vidim kod tetke svoje, izvini. Znaš šta, čarapice sam pogubila, ali sam ti zato donela ovu. U znak izvinjenja, ali može? Hvala. Dobro sam prošla. Možeš da mi zadržiš čarapu? Mogu da zadržim čarapu, hvala. Imam ja nešto za tebe. Imaš ti za mene? Da. Šta? Vlačeta. Šta izvlači? I ja, i ona ima za mene. Pa gde si to spremila? Ona je sakrila dole među sudove. Pa kako ja ovo nisam videla da si ti sakrila? Pogledaj što mi je lepo cvijeće donela. Kako to nisam videla? Pa... Kad si ti to sakrila? Ja. Da. Prije... par sekundi. Pa gde sam ja bila tada? Pa... ne znam. Ti si mađioničar. Čovjek, onda samo otvara fioke i vadi cveće iz fioka. Ej, ba, mnogo si slatka. Popečena patka je, znaš. Ovo tvoje stavit ćemo tu, može? Da. I onda zaboraviš posle. Neću. Inače, imam jednog iza tvog brata, ali pošto nije došao, onda neću da mu dam, šalim se tamo iza. Pa ću da dam iza njega kad budeš krenula, važi? Važi. Dobro. E, kako se zove bata? Ja sam čula ti imaš brata. Da, on se zove Strahinja. Strahinja? Ima lepo ime. A je li on dosadan ili nije dosadan? Ili malo dosadan ponekad? Pa, malo je dosadan ponekad. Ponekad. Šta te gnjavi? Gnjavi me kad uvijek hoće da se igram. Ha, znam, to ti je tako kad si starija sestra. Tako ja gnjavi svog brata. Ali se igraš ti onda s njim ili se ne igraš? Pa, igram se. A šta on voli da se igra? On voli da se igra neke svoje stvari. A, za nježake. Pa to, onda neke automobili, pištolji i slično, jel da? A, znam, tako ti je to sa tim dečacima. U životu stalno, jel da nas ti? Tako je. Da te pitam, gde ti je tata? Tata? Tata je mislio da ćemo se previše zadržati. Pa je otišao. Da ti kažem jednu stvar, tata uopšte nije pogrešio. Potpuno je bio u pravu. E, ali sledeći put recimo da mora da dođe. Pa, to sam i ovaj put pokušavala, ali nije ti jedan. Nisi uspela. E, moja ti, tako ti je s muškarcima. Mora oštro, jel da nas ti? Ne vredi drugačije. Tako, e, sad smo stavili gornju koru, dakle, jagodice u sredinu, pa opet film i na kraju gornja kora. I sada, ovdje preko možemo da stavimo nešto što se zove ganaš, a to je, evo, stavimo slatku pavlaku, unutra crnu čokoladu, promešamo kad se zagreje i to prelijemo preko ove torte od ozgo. Možete malo šlag, možete jagodice ili ne morate ništa, svakako će ova torta biti ukusna. E, sada dok se ovo tu topi, ja predlažem da vidimo neke tvoje sličice. Hoćemo li? Gde si ovo? Šta je to? Ja. Da. Tu. Da. Tu i ja pjevam svoju pjesmu Čarapice. A tu pjevaš Čarapice baš? Da. Dobro. To su tvoji leptir ili bubamara? Kako sad, šta je, ne razumem.
Si leptir ili si bubamara ili si Mija? Mija. A ako bi bila leptir ili bubamara, šta bi izabrala da budeš? Leptir. A zašto? Bubamara. Pa čekaj, bubamara ili leptir? Bubamara. A zašto? Zato što je leptir u stvari gusjenica. Pa ti se ne sviđa. Da. Upravo je. To što on ima krila posle, to on samo nas zavara da je kao lepa, u stvari je gusjenica. Da, upravo si potpuno, ja te razumem. Nego, kako je tebi u školi? Koji si razred? Drugi. Drugi? A da, tamo krećete ranije, tačno. I šta ti radiš u toj školi? Imaš neki omiljeni predmet ili nemaš? Pa imam omiljeni. Koji? Omiljeni predmet mi je da idem na odmor. Baci pet. Ovo je bilo iskreno nastavljeno, mislim da ste definitivno nadrljali. čekaj. Šta kažete? Pa da, lepo dete kaže. Da se ne lažemo, aj ako ćemo iskreno. Čekaj sada, šta vi radite tamo na velikom odmoru? Pa mi se igramo. Igrate? Da. Sada te pitam nešto. I jedemo. I jedete? Užinu. Užinu? Šta imaš za užinu? Puno stvari. Pokice. Ne imaš šagarepu? Ne. Dobro je. Ok, onda. Sad da te pitam jednu stvar, vrlo ozbiljno. Ok. Kaži ti meni. Jesi se zaljubiška? Pa. Smiješ da kažeš pred mamom ili ne? Ako ne smiješ, idemo tamo sa strane da mi kažeš. Ne smijem da kažem. Jesam. Jesi? Koga? Ne smijem da ti kažem. Ne smiješ da mi kažeš koga, ali šapni mi, niko neće ću ruču. Ali daj. To je tajna. Pa jesi njemu rekla? Kome? Pa tomu koga si se zaljubiška, tom dečaku. Ne. Nisi ni njemu rekla. Znači, ni on ne zna. Ne. Pa neka nagađa. Ako hoće ovakvu žensku. Ha, sad će svi biti u rebusu. Kolije, kolije. Šta će sada mi rade tvoji svi? Neću smeti da se pojavim u Crnoj Gori. Vidi. Ako te spopadnu što si to rekla, ti brzo ko mene u Beogradu, okej? Okay? Pa ćeš se vratiti kad se smiri situacija. Može? Da, hoću. Dogovoreno. Eto, imam. Neću se vratiti dok ne bude sve bilo kako treba. Tako je. Dok ne kažu Mija, molim te, vrati se kod nas, je li tako? Da. Tako je. Ovo nam sada ide u frižider, na hlađenje. Torta. Ali je teška, Mija. A ovu ćemo, koja je već gotova, da izvadimo. I pošto si mi lepo pevala, ovo je torta samo za tebe. Hvala. Možeš da nosiš tati koji nije htio da čeka. Ja njemu neću dati, prvo zar što nije htio da dođe. Mnogo mi se dopada, ima svoj stav. Nju niko neće moći da mota u životu. To je sigurno. Bravo, Mija moja. Što da čuvam? Kažu meni, čuva je za snajku. Pa već sam ja to kaparisala. Šta vi mislite? Sam ja s kruške pala. Nego malo mlađi, pa mu još nije, ali doći će to na svoje. Da. Sad ovako, mi ćemo to da poslužimo njih, ali pre nego što se to desi... Sorry, nećemo, to je samo tvoja. Neću da služim nikoga, to je samo tvoja. Hoćeš da probaš tu ili da je nosiš sa sobom pa ćeš gde budeš ti htela? Da je nosim sa sobom. Tako je. Neki ideš, Miloš. Nego šta, zaslužila si više nego ovu jednu tortu. Evo ovako sada. Da li bih htjela da nam otpevaš još nešto ili bih više htjela da nam otplešaš, dođi, pošto si super i balerina. A za kraj hoću jedan džiu-džicu, ali to tek na kraju. Hoćeš prvo sad da nam pevaš ili da nam plešaš? Prvo da plešim, zašto sam već otpevala. Ma, pa ti dosta pevanja, sve malo da plešaš. Da. Sad i malo, kakvu muziku ja ti pustim, koju voliš? Ne treba muzika. Ne treba muzika? Ne. Pa kako ovako? Hoćemo. Bravo, Mija! Čekaj sada malo, dođi ovdje. Veso! Oj, Veso! Za kraj, molim te da nam pomogneš nešto. Što ti je sljedeće? Znaš na koji festival ćeš ići sljedeće možda? Ili to bolje da pita mamu?
Mamu, ja znam da je to sigurnije. Dakle, mama je rekla da idete u Sombor, čini mi se. Tako je, na šarene vokale. Šarene vokale. A hoćete nam doći onda ako se u prolasku već sa Podgorice morate da kroz Beograd do Sombora. E, pa se vidimo onda opet. Može? Svidaš ti, može znači? Da. Baš ti hvala. Da, javlačio. Dođi, mamo. Veso, Mija je inače vrlo veliki stručnjak za džiu-džicu. Brazilsku. Kako? Brazilsku džiu-džicu. A šta to znači? Ima neka razlika. Ne znaš koja, ali znaš da ima neka. Pa to znači da se ja plašim, a ti si ipak muškarac. Znači da sam onda ja plašim. Dođi. E sada, šta treba onda radi? Ali jesi spremio psihički, fizički, to smo. Te samo malo. Treba da uradio. Što? Da se spustiš. Da se spustiš. Previše mi je mala. Velik. Velik, ovako? Da. Sad moram da je gušim. Da me gušiš? Da. Nataša? To ti je džiu-džicu veselo. Dobro, ajde, okej. Da, baš je jaka. Kako se zove taj zahvat? Ne, meni to zanima. Ja stvarno gledam taj UFC i to. Je li to to? Da. Ajde, ajde, ajde. Ovako. Mateleon, je li mi je? Slobodno. To je poluga. Čekaj, ne sjećam. Da, da. Slobodno. Da, dobre. Da, ne možeš da mrneš. Ali stvarno, nisi me jako stegla. To je poluga, pa ne možeš da mrneš. Jeste, ali mogu je na tebi da pokažem. Ne moraš baš danas. Što? Da vidim prvo da li si naučio na Marini. Proveri znanje. Proveri znanje. Ali imaš još neku polugu? Ima ono na ruci, na nozi. Šta si još naučio? Pa mislim da će te boljeti. Slobodno, sl Ajde, na ruci. Aha, da ga oboriš. Da me o... Šta? Ajde, da te da si... Puno se plašimo ove devoje. Opusti se veso. I padni. Ne, slobodno, ne mora da budeš nervo. Slobodno. Spremi se da padneš. Slobodno. Čekaj. Znate šta, ja ću razmisliti ovo za snajku što ste mi rekli, pa da sam videla sad ovo opustiti to. Stvarno si super, super kuvaš, a mogu ja da idem da probam ovo na Marini. A bit ću nežan. Pa, može. Tako. Dobro vas. E ovako, Mija. Pošto si nam ulepšala ovde dan, ja predlažem, ovako ću staviti tvoj buket ovdje, sve smo ovdje lepo naslagali, vidiš što nam je sve divno, tvoja torta i tvoj buket, tamo su moji buketi, a ovdje ćemo ono što nam je Vesa pripremio za kraj. Je li ovo slika sa džiu-džicua? Pa da. Pa vi se ozbiljno tamo spremate. Da, ali ja nisam mene bacala ovaj put. Kako ti stigneš sve to da ideš? Ja ne stignem da skuvam ručak i da gledam. Šta, kako? Tako. Tako, može ti se. Baš te briga. Gledaj, ovo je tvoje, ovo je moje. To da bi Vesa spremio. Ona igrica, slažemo na čašu po dva ova i onda ređemo do kraja. Možete neku minu pesmicu za kraj da pustimo pa da vidimo ko će da pobedi zapravo. Mija ili ja. Mija Vujović sa mnom, buduća velika zvezda, svetska naša i ostala. Može li? Da. 3, 4, sad. Evo ga. Vi navijajte da li ćete za Miju ili za mene. Pa znamo se tolike godine. Da li je ljepši le, vir ili